mi tamo na toj lokaciji gde su se održavali koncerti, dođe po 5-6 hiljada ljudi, posle toga je večera sa organizatorima i estradnim umetnicima. Jeste to bilo, ali zamislite vi, kažu tu su podvođene devojčice i tako dalje. Pa onda pominju restoran Tigar. U restoranu Tigar su pevali, da ne kažem koliko, najmanje 15 pevača i uvek posle neke manifestacije mi organizujemo večeru. Evo, na primer, bio je predsednik Aleksandar Vučić sa svojom ćerkom Milicom. Znači, ne postoji političar i funkcioner koji nije dolazio. Ja imam tri unuke. Da neko radio to moji unuci što oni mene napadaju, ja bi mu pucao u oko. Ja sam domaćin, poštovani gledoci Srbije, ja sam domaćin. I oni idu na to da uruše taj termin domaćinski, jer se razlikujem i od Đilasa i tako dalje. On i Vuk Jeremić stalno šalju neke negativne informacije kako ovde zabranjeno ovo, kako nije dozvoljeno i tako dalje. 20 stvari prihvatilo... Hoćete da kažete da oni denunciraju? Molim? Denunciraju. Molim? Denunciraju. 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 Daju podatke, zapravo tužakaju. Da, daju podatke. Pa zamislite za ovo da su hapsili Đilasa što je tukao državu. Pa zamislite za ovo da su hapsili Đilasa što je tukao državu. Pa znate kako bi se provela Srbija? Rekli bi, eto, napad na opoziciju. Dobro, gospodine Marković, još ćemo pričati o tome. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Pazite, vidite koliko je ovo naoružanja. Pa ovoliko naoružanja nije imala Vojska Republike Srbije pre, do 2000, ajde sad da kažem, 11. 12. godine. Na jednom mestu, pazite. I tako dalje, tako dalje. Međutim, jedna poruka za građane Srbije, još jedno. Ja imam tri unuke. Da neko radio to moji unuci što oni mene napadaju, ja bi mu pucao u oko. Ja bi mu pucao u oko. Znači, to zdrav razum ne može da prihvati. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje.